prihvati, to je to. I okej, ne može da kaže prihvatio si. Na taj sporazum ne može da se kaže da. Ili se u potpunosti prihvata, što je kraj države, ili se u potpunosti odbacuje, što je slamka spasa. Ne kažem da onda dolaze srećna vremena, ali onda si makar svoj put preokrenuo. Znači, ne ideš direktno u propast, odnosno ne sarađuješ ka sopstvenom uništenju, nego se odupiraš sopstvenom uništenju. Pa sad možda te i unište, ali si se makar opirao, pružao si otpor. Ovako si sedeo i gledao onako kako ide onaj voz ka tebi, a pritom ti nisi vezan za prugu, nego ti ovako sediš i čekaš da te voz udari, a ovako ćeš makar da probaš da se izmakneš. Ono što što jeste problem, što postoje ti dvostruki standardi, i to je to. Mi možemo da kažemo, ljudi, Briselski sporazum ne postoji. Zato što, evo, 10 godina je prošlo, zastario, nije ispoštovan, to je to. Kao ono dugovi što zastarevaju posle 10 godina. Vašingtonski sporazum ne smatramo sporazumom, zato što nema nikakve rokove, nema uopšte nikakve, kako da kažem, on deluje kao neka vrsta neke deklaracije, tako nešto. Uopšte mi ne izgleda kao neki sporazum, kao neka izjava mi deluje. Naravno, mislio sam i na Briselski sporazum 2 takođe. I, naravno, ovaj sporazum ne postoji zato što nije potpisan, ali treba i lepo reći, a ne kao što vlast kaže, neke stvari nam odgovaraju iz tog sporazuma. Pa ne može, znači, oni su ti rekli uzmi sve ili ništa. Znači, ti treba kažeš, mi napuštamo, mi izlazimo iz Briselskog sporazuma, javno odbijamo francusko-nemački plan i odbacujemo ga u potpunosti, ali ne kažemo da nećemo da razgovaramo ni sa kim, evo naš plan, evo. Znači, mi nemamo plan za Kosovo, pazi, to je naša teritorija, za nju se borimo, u nju se kunemo, za nju hoćemo, ne znam, da ratujemo, a nemamo plan. Treba da kažemo, izvolite, ovo je naš predlog za Kosovo. Kurti ima svoj predlog za Kosovo, izvolite. Moj plan za Kosovo je da to bude međunarodno priznata država koju će Srbija priznati u potpunosti. Naravno, za godinu dana, eto, njega pripojen Albaniji. Ne treba mu uopšte priznanje od nas. Znaš, o tome se radi. U stvari, ne mora da uđe u Ujedinjene nacije da bi se pripojio Albaniji. Ako ga mi priznamo, on odmah izglasa na referendumu pripajanje Albaniji i Kosovo je već članica Ujedinjenih nacija, kao šta će da bude u okviru Albanije, da li će bude neka oblast ili šta će, onda će oni da se tamo pošibaju, jeli, ko će da bude glavni, da li će bude glavni u Prištini ili u Tirani, ili možda se i Tetovo javi, ili Tuzi, ili možda tamo ova Ćamerija u Grčkoj, nebitno. Onda možda oni pređu i tamo u Taranto, s druge strane, na italijansku obalu, ko zna. Da im možemo dati još neki deo zemlje da izbunimo. Pa imamo, da, imamo to, što oni zovu Preševska dolina, to ne postoji, mislim, to je kao da kažeš, ne znam, Borčanska dolina, mislim, to ne postoji u geografiji, taj pojem ne postoji, znaš, i ta mesta, Prešov, Bujanovac, Medveđa, isto, kakva smo mi to država, tu dokazujemo da smo slaba država, jer, pazi, ako bi ja sad izašao iz ovog studija i nosio zastavu neke druge države, nebitno koje, ja bi mogao biti procesuiran zbog toga. A tamo su istaknute zastave druge države bez ikakvih problema. Ja nemam ništa protiv da oni stave zastavu kad je taj njihov praznik. To je narodna zastava, neka im zastava, nije problem, mislim. Šta da radimo, mislim, ti ljudi tu žive, neka ih nek istaknu da su to. Ne znam, ono. Ali da to stoji sve vreme tu, mislim, to nema nikakvog opravdanja. A onda se hvali naša država kako je na jezeru, tamo negde kod Raške, da je neko okačio zastavu albansku i onda je vojska došla i skinula je s nekog drveta i oni su tamo aplaudirali kao, pa čoveče, a s druge strane imaš stotine, možda i hiljade tih zastava koje se vijore nesmetano na ulicama, ono. Gde prolazi, ta ista policija prolazi kroz te ulice, možda i ne prolazi, ko zna, možda čak ima
ovaj, neki problem da tu da prođe, ali znaš, da ne pričamo o nekim mestima, tu o nekim selima, da ih sad ne nabrajam, ali gde je zaista napeta situacija. I sad, znaš, kako je to država, mislim, koja nema plan. Zamisli u bilo koje državi, na istoku ili zapadu, da istakneš tuđu zastavu, ovaj, ono, da je vioriš, da ideš, ne znam, ok, sad ovo oko ovog što se dešava na dole, tamo, to nam je jasno, zato što sad protestuju jedni i drugi po Evropi, ali to je drugo kad idu ulicama i to. Ali sad ti da istakneš to na kući, mislim, znaš, pa ovo je srpska država, to moraju ljudi da znaju. Nebitno kog su opredeljenja u nacionalnom smislu, ali valjda i mi Srbi imamo pravo da imamo svoju državu, majku mu, i da se u njoj vijori srpska zastava. Često se istakne kao kontra neka teža, možemo reći, od vlasti, od opozicije, doduše opozicija je više za priznanje, dok vladajući kadar kaže mi ćemo poštovati sporazum i sve rešavati mirnim putem, što preneseno opet govori ok, ako mi to ne ispoštujemo, onda moramo ući u oružani konflikt, a sigurno niko od nas nije spreman, niti bilo ko od građana ima volje za to. Da li je neminovnost, ukoliko želimo da Kosovo ostane u granicama Srbije, da se pre ili kasnije uđe u otvoreni rat? Znaš kako, ja sam, znaš kako, nas često kada je Kosovo i Metohija tema, ponesu emocije. I ja se sećam sebe i svojih razmišljanja od pre par godina kad sam govorio ajmo juriš i ostalo. Naravno, nisam to nikad javno hteo da kažem prosto, ali moje razmišljanja su se vodila emocijama kada sam gledao one snimke i ostalo, i evo, ono što kažu, čoveka uvek hvata jeza oko toga i knedlu u grlu kada se to pominje. Pogotovo što ide badnji dan. I da kažem, za te heroje na Kosovu koji žive, stvarno vredi boriti se. Za tu zemlju vredi boriti se, za našu istoriju i našu kolevku vredi boriti se. E sad, šta se dešava? Znači, razmišljanja o tom konfliktu su nezgodna, zato što ti želiš da to odmah uradiš. Mi, nažalost, kažem, smo u situaciji da mi se čini da naša vojska dugim kontraritmom u koji je ubačena, pogotovo onako, ajde da kažemo, faktički pobednička vojska iz NATO agresije, je namerno pogrešno trenirana, kao tim fudbalski koji na treninzima odjednom počinje da trenira tako što će rukama igrati, a ne nogama, da je dovedena u situaciju plus uništenje infrastrukture vojske, opreme, tenkova, špijunskim radnjama, time što imamo neko ko sve sad to gleda, sve se zna, svaki potez naše vojske se sada unapred zna, imamo situaciju da bi u slučaju tom naša vojska mogla da odgovori zadatku, ali čini mi se delimično u ovom trenutku. Zašto to pominjem? Ja ne kažem da mi ne možemo da to rešimo, nego postoji tu jedna druga stvar. A ta druga stvar se zove koliko imamo kadra u vojsci. Znači, nama treba prvo da napravimo jaku vojsku. Za tako nešto ti se sećaš, nažalost, ti si žrtva. Jasno mi je da na šta misliš, i u suštini koliko je sve to i ostalo negde u kolektivnoj svesti. Jeste, ali ne želim da idemo na tu stranu u ovom trenutku, nego hoću da ti kažem da pogledaj Hrvatska je 5 godina čekala da, kako oni kažu, da oslobodi svoju teritoriju. Oni ni u jednom trenutku nisu priznavali ništa vezano za Krajinu. Oni su pravili neke dogovore, na primer varijanta, dogovor, ne znam, Karadžića, Tuđmana, Martića, Slobe, ko je sad sve tu s kim dogovarao, da ne ulazimo u to, ali ti si imao, na primer, trgovinu koja je radila, autoput je funkcionisao kroz Slavoniju, iako je bio faktički presečen teritorijom Krajine,
Takođe imao si sporazum između Republike Srpske i Republike Srpske Krajine o uzajamnoj vojnoj pomoći, a nikada je nije bilo. Znači, kada se desili Medački džep, pa onda Bljesak, pa Oluja, nikakve pomoći Vojske Republike Srpske nije bilo. To treba zapamtiti i ne zaboraviti, dakle, ispočitavati to ljudima koji su akteri svega toga i postaviti pitanje zašto nije to urađeno. A da ne pričam za Beograd, to je, mislim, to je izdaja klasična. E, ali šta hoću kažem, Hrvati su se pripremali za to 5 godina. Oni su skupili na kraju nekih 150-200 hiljada vojnika za tu akciju. Prema 30 hiljada krajiških vojnika. Znači, oni su njih uspevali da drže na odstojanju sa 30 hiljada vojnika 5 godina. Izvini, ali Hrvatska je sigurno imala 100 hiljada vojnika i možda i 91. bez problema. Ali oni su sve tu uvežbavali 5 godina. I sad pogledaj, a mi ne možemo da uvežbavamo jer su nam vezane ruke. Drugo, mi nemamo takav plan da proteramo stanovništvo. Bar ja pričam onako kao, ajde da kažemo, ljudski. Smatram da taj plan ne bi trebalo da razmatramo. Drugo, kontroliše se sve što radimo. Hrvati su imali prijatelje koji su im pomagali da pripreme tu operaciju i nisu imali nijednog neprijatelja koji bi im na neki način prozreo namere ili ih sputavao u tome, ili ih ograničavao na ovaj ili onaj način, ne smete da kupite ovo ili ono i tako dalje. A nama je sve kontra, nama su vezane faktički ruke i noge i plus nas posmatraju sve što radimo tako vezani i nemamo prijatelje koji mogu da nas, narodski rečeno, ne mogu da nas dohvate, ne mogu da dođu do nas. Mogu u nekoj ekstremnoj situaciji, verujem da oni ne bi pitali da li mogu da dođu i ne verujem da bi neko smeo da ih spreči u tome. Ali odavde ne postoji volja da se kaže, e, ljudi, nama treba pomoć, zašto mi ne bismo poslali, na primer, ne znam, 100, 200 naših nekih najboljih oficira ili čega, da odu negde, nebitno sad gde, da se tamo pripremi tako nešto i da dođu sa tim znanjem ovde, koji će onda ovde da se širi. Ali mi nemamo dovoljno vojnika, mi nemamo posade za tenkove, mi nemamo, kako ti kažem, mi nemamo tu neku logistiku koju su oni imali. A imamo volju, možda i veću nego Hrvati što su imali, zato što za Hrvate ne verujem da je baš sveta zemlja, Krajina i ostalo, to sad pusti krajevi. S druge strane, nama je tamo sve.